Dobroveče, dobrodošli u Upitnik. Nacija je još pod utiskom fantastične igre vaterpolo reprezentacije Srbije, koja je u subotu treći put za redom osvojila evropsko zlato u dramatičnoj utakmici sa selekcijom Crne Gore. Šta Srbija može i mora da učini da sačuva vaterpolo i srpski sport uopšte od brojnih problema na koje neretko ukazuju sami igrači? Moji gosti su Vanja Udovičić, ministar omladine i sporta. Dobroveče. Dobroveče. Slobodan Soro, bivši golman vaterpolo reprezentacije Srbije. Dobroveče i vama. Dobroveče. Milica Mandić, srpska reprezentativka u tekvondou i olimpijska šampionka. Dobroveče. Dobroveče. I moj kolega Aleksandar Stojanović, sportski komentator RTS-a. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam svima što ste došli u emisiju. Pa evo, da krenemo od sportista. Gospodine Soro, sa reprezentacijom osvojili ste, podsjetiću samo javnost, svetsko prvenstvo 2009. dva evropska prvenstva, pet zlata u svetskoj ligi, jedan svetski kup i tako dalje. I tako dalje. Gledali ste utakmicu, utisak? Utisak je fenomenalan, ne znam. To se sad ponavlja ne samo s moje strane, već i od strane svih ljudi koji su bili uključeni u evropsko prvenstvo, da li kao igrači, da li kao gledaoci, da li kao organizatori, da li mi Srbi ili ljudi koji su dolazili sa strane i koji su učestvovali od strane Lena i drugih sportskih organizacija, da ovo što se desilo u Beogradu, ovakav spektakl i na kraju još jedna zlatna medalja za našu vaterpolo reprezentaciju je nešto nezapamćeno i neviđeno. Pre samo dve i po godine naši vaterpolisti bili su sedmi na svetu. Šta se to promenilo? Sad, tri dana kasnije, kada euforija prođe, već možemo i na taj način razmišljati. To je po meni tada bio jedan korak unazad koji je doveo do šest koraka unapred. Evo, već smo šest takmičenja u nizu osvojili. Idemo u pravom pravcu. Mislim da ćemo i dalje da koračamo i da ćemo da taj niz koraka unapred da napravimo nešto što je nezapamćeno u svetskom vaterpolu. To je već može i sada da se kaže. Mislim da je taj poraz i to neko šesto, sedmo mesto, to više nije ni bitno, je bila velika stvar za naše vaterpolo i to sad možemo sa sigurnošću da kažemo. Sada igrate u Brazilu, je li vam bila žao u subotu što niste sa njima? Da, jednom momentu. I žao, ali isto tako drago, jer smatram da sam ja jednim delom negde učestvovao u stvaranju toj ekipe, bio deo ove generacije, one pređašnje, a u momentu kada vidim srpsku zastavu na najvišoj visini u hali iznad svih drugih zastava i kada slušam srpsku himnu, kad pevam zajedno sa momcima, tu nema mesta ni jednom drugom osjećanju osim sreće i zadovoljstva. Milice, gledali ste? Gledala sam, naravno. Slažem se naravno sa svim što je rekao. Ipak vaterpolo reprezentacijama godinama nas zna da obraduje celu naciju, pogotovo prošle godine su bili svetski prvaci, sada tri puta za redom evropski prvaci. Ipak u ovom zlatu se pričalo toliko unapred kao da su ovi momci već osvojili, ali toliko su bili kvalitetni, izdržali su pritisak publike, domaćeg terena, isto tako i veliki pritisak medija koji je stalno pričao o osvajanju evropskog prvenstva. Iz utakmice u utakmicu su dizali svoju igru i velike rivale stvarno pobeđivali sa dosta velikom razlikom, što je na kraju rezultiralo da budu evropski šampioni. Aco, kao komentator, koji su to ključni momenti, dramatičan kraj, vojstvo Crne Gore na početku, stabilniji, šta je to na kraju što biste vi komentatori rekli, e, presudilo je to i to? Mislim da je na kraju presudilo ono čega smo svi svesni, a to je kvalitet. Mislim da je ova ekipa, i ovo što ću reći je samo citat, dakle nije moj utisak, ovo je ekipa verovatno najbolja u istoriji vaterpola, a voleo bih i da ministar Vanja Udovičić i da Slobodan Soro potvrde to ili demantuju. A ono što ja moram da kažem, vi ste pitali da li su gledali, ja jesam gledao, ali moram kažem da sam gledao ispod jednog hodnika, jer nisam smeo da gledam baš utakmicu, nego sam gledao ispod jednog hodnika reakciju publike. I u trenutku kada sam stao, tad se otprilike preokrenuo rezultat, ja ne kažem da sam ja uticao na to, ali sam se trudio da se ne mrdam. Zašto nisi smeo da gledaš? Pa, bilo mi je teško da gledam. Ja moram, jedna od stvari možda koja me zanimlja, ja sam bio u Kranju na onom čuvenom finalu kada je Srbija i Crna Gora savladala Hrvatsku. I to je jedan jedini put da sam ja sa nekim, ako uopšte postoji, ga zamolio, e, molim te, samo sada pobedimo, ja tebe više nikad neću moliti da pobedimo. Ja od tad ne molim, znači ja sam tad dobio to i sad gledam, navijam koliko mogu i bilo mi je teško da gledam sve to. Pa sam eto gledao reakciju i na kraju se ispostavilo da je bilo dobro. Ko bi rekao za vas, sportske komentatore, da ne smete da gledate sport? Da. Gospodine Udovičiću, 18.000 ljudi u areni, sve pohvale za organizaciju, ali vi ste bivši vaterpolista.
Šta ste vi, o čemu ste vi razmišljali? Jeste imali neku tremu? Jeste bili ministar u publici ili vaterpolista? Pa prvo da Aci odgovorim. Mislim da apsolutno jeste ova generacija najbolja vaterpolo generacija, možda i najbolja generacija u srpskom sportu, jer vaterpolo uvek imao svoje mesto u srcima svih navijača, ali ovi momci koji su napravili ovakav jedan niz nije zapamćen ni u jednom sportu. I to je za svaki respekt i ne možemo sporiti da su oni u ovom trenutku najkvalitetniji. A što se tiče pitanja da li sam bio ministar ili vaterpolista, mislim da obe te strane su bile u areni svih 15 dana. S jedne strane mi je krivo što nisam imao priliku da budem u tom bazenu. Sigurno će se Soro sa mnom složiti, jer i on i ja smo velikim delom naše karijere bili sa svim tim igračima i želja svakog sportiste je da u Beogradu pred takvom atmosferom u punoj areni donese jednu takvu veliku pobedu. A s druge strane mi je drago što sam uspeo da doprinesem i kao ministar i kao neku organizaciju evropskog prvenstva, da ovo evropsko prvenstvo bude ocenjeno kao najkvalitetnije evropsko prvenstvo. I kao evropsko prvenstvo koje se sada uzima za primer, koje je oborilo sve moguće rekorde. Od broja gledalaca, od broja ekipa, broja utakmica, od broja akreditovanih novinara, prenosa koliko smo imali ka Evropi. I mislim da je Beograd tih 15 dana bio centar sveta u sportskom smislu i meni je iskreno žao što se završilo nakon 15 dana, jer svi jedva čekamo dođe to finale da se osvoji evropsko prvenstvo, onda nam svima bude krivo jer si je stavljena tačka na jedno izuzetno kvalitetno takmičenje. Međutim, jako je važno da se ne stavi tačka na istoriju našeg vaterpolo sporta, od čega se često pribojavaju u svojim javnim istupima naši najbolji igrači, koji već negde kažu da bi posle Rija vaterpolo mogao doći u vrlo loš položaj. Neki se plaše vraćanje amaterizaciji tog sporta. Šta je to što, verujem da je brinulo i vas kao igrača, i vas kao igrača, šta je to što zapravo je objektivno za brigu kada je o našim sportistima reč? Do pre godinu dana nastupao sam za vaterpolo klub Partizan. Bio sam deo našeg prvenstva, naše lige poslednjih 7 godina. Ja kao igrač sam vrlo često skretao pažnju kada god sam bio u prilici na situaciju u kojoj se nalazi naš klubski vaterpolo. Moje mišljenje je da svi ti rezultati koje srpska reprezentacija već godinama u nizu osvaja, ja mislim da od 2006. godine samo na dva takmičenja nismo izborili medalju, nije propraćeno na pravi način što se tiče klubskog vaterpola. I sigurno da bez dobrih klubova i kvalitetnog rada u klubovima nemamo razloga da se nadamo medaljama u budućnosti. Imamo stvarno jednu fenomenalnu generaciju. Vanja je govorio i poredio šta imamo, koji je to igrački, ne samo potencijal i kadar, i šta radimo sad i šta ćemo raditi u narednih par godina, ali mislim da u vaterpolu, pričam konkretno o vaterpolu, gdje imamo i sistem, imamo kvalitet rada, imamo tradiciju, imamo najtrofejniji vaterpolo klub na svetu, to je vaterpolo klub Partizan. Mislim da nam je potrebno samo malo, da ne kažem minimalno ulaganje i da uopšte ne treba da brinemo o budućnosti, o budućim takmičenjima i da li će vaterpolo reprezentacija donositi medalje sa olimpijskih igara, svetskih prvenstva i bilo koji drugi takmičenja. Se vidi to u igri naših vaterpolista, to da je, ne znam, hladna voda u bazenima u kojoj oni vežbaju, da su Zvezda i Partizan u hroničnoj besparici. Da, tačno, gospodine Soro, da vi dve sezone niste primali platu u Partizanu. To je rekao vaš trener. I kaže hvala mu što je ostao. Možda i više. Možda i više, da. Ja sam stvarno... A kako je to moguće? Šta vas drži onda? Ima. Svako ima svoj razlog. Zašto je to tako? Dok igrate za reprezentaciju, imate, zahvaljujući dobrim rezultatima koje ostvarujete kao reprezentativac Srbije, na neki način uspete da sklopite kraj sa krajem, a onda imate neko obećanje da ćete za ostale plate u jednom momentu biti isplaćeni, međutim to se ne dešava. Ima tu još mnogo, mnogo problema, sami ste spomenuli, hladne bazene, loše uslove, ali nekako mi smo vaterpolisti navikli na sve te stvari, jer to nije ništa novo što se nama dešava od pre godinu, dve ili tri godine. Nekako očvrsnuli smo godinama i kroz celu našu igračku karijeru. To su neke stvari koje su nama, nažalost, postale normalne. Vi komentatori sve znate. Šta onda, kako je moguće? Nema para, nema uslova, postoji rezultat. I to ovakav. Istina je da se to odražava na vaterpolo reprezentaciju, da je situacija malo bolja.
razlika u tim pobedama reprezentacije bila plus 10, ne bi bila plus 5 za naš tim. A što se tiče ovih stvari, znate šta ja mislim? I opet verujem da će vam to reći i Milica za svoj sport, i Vanja i Soro. Što se tiče tih uspešnih sportova, znači, talent je neosporan, ali mi imamo neki sistem i on, taj sistem se poštuje. Počev od toga ko igrač iznosi pehar kada se osvoji, do toga ko kaže ustajemo sada od stola. To ja mislim, eto. Milice, pa u vašem sportu, kakva je situacija? Šta je to što je ključni problem? Hronični nedostatak sredstava ili... Kao u svakom sportu, tako i našem savezu uvek ima dosta problema, ali uvek se trudimo da to ne iznosimo u javnost, zato što nije dobro za naš sport. A isto, pored svega, ni sportisti ne treba toliko da se uključuju to. Ja sam tu da budem vojnik, da slušam šta mi trener kaže i ostatak stručnog tima i da izađem na teren i ostavim srce na terenu. Da li se takmičim za svoj klub i kao i za svoju zemlju. Mislim da takve stvari koje se dešavaju u savezu ne treba meni da predstavljaju problem. Ja imam svoj cilj koji treba da ispunim. Što se tiče kolega, mislim da je javno svesna kojim uslovima oni radi i treniraju, ali ipak na tim momcima se ništa ne vidi u kakvim uslovima treniraju. Oni su svoje srce ostavili, vidi se u svakom nastupu za reprezentaciju da daju sve od sebe i mislim da to nacija ume da ceni. Od čega zavisi u koje će se sportove ulagati? Da li to zavisi od njihovih rezultata? Da je do rezultata Vaterpolo savez, odnosno naši vaterpolisti, plivali bi u parama. Od čega to zavisi? Je političke elite odlučuju o tome i na osnovu kojih kriterijuma? Pa ja moram samo da se vratim jedan korak unazad, jer zbog gledalaca da se ne stekne utisak da je situacija u vaterpolu loša, da je katastrofalna i da su rezultati već... Čuli smo da jedan golman koji je ostavio trag u istoriji našeg vaterpola dve sezone nije primao platu od svog kluba. Znači, ne bih želeo da ostane jedan utisak da je katastrofalna situacija. Ja sam počeo svoju karijeru u Beogradskom Partizanu kao i Slobodan Soro i mi smo bili prinuđeni pre 15 godina da napustimo Partizan jer nam se dugovalo pre 15 godina, pa preko godinu dana. Pa je tako bilo raznih smena u Partizanu, pa možda se to dešava i sada što sad čujemo da je definitivno. Ali nije sve to tako loše, jer kada kažemo da je sve katastrofalno, čuli smo sada i od Slobodana da upravo država prepoznaje uspehe reprezentacije i da zbog uspeha reprezentacije naši sportisti imaju sve moguće uslove za pripreme. Ranije smo imali samo Vaterpolo klub Partizan. Sada imamo i Vaterpolo klub Crvena zvezda koja daje određeni broj reprezentativaca kad pričamo o mlađim selekcijama. Pa imamo sada i nove vaterpolo klubove širom Srbije. Znači, radi se decentralizacija sporta, širi se, ali to je program i proces koji ne može da se dogodi preko noći. Kako odlučuje u koje će se sportove ulagati? Ne postoji odlučivanje. Na osnovu čega? Ne postoji odlučivanje u koje sportove se ulaže. Ako pričamo sa nivoa države, mi prepoznajemo nacionalne granske saveze i opšti interes preko njih sprovodimo. Imamo sredstva opredeljena za sve saveze. Pored toga opredeljujemo sredstva i ono što je jako značajno isteći jeste da na kraju 2015. mi ne dugujemo ni jedan dinar ni jednom sportisti kao republika. Lokalna samouprava i Nacionalni granski savez brine o istim klubovima. Naš cilj je da ojačamo Nacionalne granske saveze samim tim da podstaknemo njih da vode brigu više o klubovima. Nije ovo da ja sada skidam odgovornost sa svoje pozicije, ali prvenstveno ne želim da se stekne utisak da postoji privilegija. Ne postoji apsolutna privilegija kada je reč o finansiranju, kada je reč o izgradnji sportske infrastrukture, kada je reč o podeli stipendija, to je plaćanju stipendija, jer mi kao država vodimo brigu o našim najkvalitetnijim, najmlađima. Danas smo imali priliku da sedimo sa Olimpijskim komitetom i da pričamo o razvojnom programu gde je Milica bila sama deo razvojnog programa i gde je ona primala upravo pare od Republike preko Olimpijskog komiteta kad je imala 17 godina. Znači, mi prepoznajemo naše najmlađe sportiste ne samo kada naprave rezultat, već kada neko prepozna, to je u ovom konkretnom slučaju savez, ali nema, ponavljam, nekih kriterijuma ko dobije ili ne dobija. Dobijaju svi. Ali razlika je... Koliko? Po kojim kriterijumima? Pa, apsolutno, postoje komisije koje određuju u odnosu na programe. Finansiranje u Republici Srbije je programsko. I ne znači ako je sada Vaterpolo savez, ima naziv Vaterpolo saveza, da će da dobije sredstva. Ne.
nego on predlaže neki program. U tom programu prva i osnovna stvar koju u Republiku interesuje jeste razvoj tog sporta, to jest širenje baze, deca i oni najmlađi. Naravno da vodimo brigu i o našim najstarijim ili najkvalitetnijoj selekciji reprezentaciji. Jer kao što su rekli i prethodni govornici, vi bez jake reprezentacije ne možete da motivišete mlade ljude, decu da uđu u sport. Daću vam jedan konkretan primjer. Pre dve godine Kaja kada je napravio izvanredne rezultate, kada su osvojili 6 svetskih medalja, a do tada nije kajak bio prepoznat u toj meri kao što je sada prepoznat. 500 dece je nakon tog uspjeha krenulo da se bavi kajakom. I to je egzaktna činjenica. Mi ćemo o tome još razgovarati tokom emisije. Kada često se u sport spominje i politika, naravno. I kada, evo, ako se podsjetimo ove naše utakmice u subotu, na svečanom otvaranju evropskog prvenstva zviždalo se predsjedniku države, izbila i afera da li je Arena iskorišćena za reklamiranje vladajuće partije ili je to podmetnuto. Kako to uopšte utiče na reprezentaciju, na igru? Ja mogu da kažem iz svog ugla. Nisam bio ovaj put u ekipi, ali pričam lično kao Slobodan Sorov. Za mene je to onako bilo prilično neprijatno. Osjećao sam se onako u nekoj situaciji koju nisam baš ni očekivao i stvarno sam se preznojao. I zbog sebe, zbog svoje zemlje i zbog svih tih ljudi koji su došli sa strane. Sticam okolnosti, na tribinama su bili reprezentativci Brazila s kojima sam bio na priprema. Kasnije su me pitali i nisam znao šta da im kažem. Bez obzira volili, ne volili svog predsjednika, smatram da je on predsjednik naše države i da treba iskazati neku vrstu poštovanja. To je sve što ja mogu da kažem. Kako ste li razumeli i te momente u jednom ovako sjajnom organizovanom takmičenju? Pa moram vam kažem da kao sportista navikao sam na konačni rezultat. I uvek imate semafor i semafor pokazuje... Možete li da ignorišete kao sportisti takve pojave? I kao sportista kada gledate semafor, vidite na kraju ko je pobedio, ko je izgubio. Kao timski igrač uvek želim da naglasim koji je bio moj doprinos u osvajanju te zlatne medalje. Sora i ja smo imali dosta pobjede i dosta izgubljenih utakmica i ja tačno u svakoj toj medalji znam svoj učinak, ali nikada nisam osporavao učinak drugih. Mislim da je loše i ostala je gorčina svima na otvaranju kada se zviždi predstavnicima vlade, predsjedniku države. Ali kada analizirate, kada se spomene bilo ko kome se zviždalo i kada se nakon u istoj rečenici kaže, i uvek ću da naglasim jer smatram da sam možda politički nedovoljno iskusan, i uvek ću da naglasim šta je to što je urađeno. A ovde je konkretno slučaj urađeno da za ista sredstva koje se organizovalo Evropsko prvenstvo 2006. godine, pre 10 godina koje sam igrao na Taš Majdanu, za ista ta sredstva se organizovalo i ovo takmičenje, ali je razlika u tome što mi sada imamo bazene koje ćemo premestiti u Vrnjačku banju i gde ćemo upravo, pošto ste pričali o lošoj situaciji, prljavoj vodi, hladnoj vodi, što sam i sam lično doživio i sam sam trenirao u toj hladnoj vodi, u toj prljavoj vodi. Toliko smo se borili oko termina, pa onda građanstvo dođe pa nas meta ili mi čekamo da građanstvo izađe. I pričalo se o nacionalnom trening centru u vaterpolu pa decenijama, preko 50 godina. I upravo kada vi imate na jedan odgovoran način da kažete mi organizujemo jedno takmičenje, a želimo da nešto iza tog takmičenja ostane. Ne samo takmičenje, ne samo pohvale. Ne zlatna medalja koja je u ovom trenutku izuzetno bitna, smatram da će upravo neka deca da krenu stopama Filipa Filipovića, Andrije Prelainovića, Jakšića kao najmlađeg. I kada odgovorno kažete da, sada vaterpolo dobija nacionalni trening centar, onda ne mogu da se složim sa vama da je loša situacija u vaterpolu i da se ne razmišlja o opstanku vaterpola i da je sve to tako loše. Jer nije loše. Kao Republika želimo da obezbedimo sve moguće uslove za vaterpoliste. Prošle godine smo otvorili gimnastički trening centar. Ove godine otvaramo za mjesec dana atletski nacionalni trening centar. Da pričamo o ostalim sportovima u nastavku emisije. A za 6 mjeseci, mogu reći, početkom aprila ćemo krenuti izgradnju vaterpolo nacionalnog trening centra. Kada odete u Vrnjačku banju, sada vidjet ćete mašine koje pripremaju teren za početak izgradnje. Krajem godine će vaterpolo dobiti svoj nacionalni trening centar. To je benefit i to je egzaktna činjenica. Zato sam spomenuo semafor. Predlažem da u nastavku pogledamo čime su nas još obradovali naši sportisti u proteklom periodu, onda nastavljamo razgovor.
Da. Milice, šta se promenilo u odnosu na prethodnu olimpijadu? Vi se sad spremate za leto, za Rio. Šta se promenilo kada je reč o uslovima, o finansijskim sredstvima, o načinima pripreme? Je bolja situacija ili... Pa iskreno, što se tiče mene koji smo u malom sportu, dakle mi nemamo plate od klubova, nema, ali ipak imamo državu koja stoji iza nas, jer da nema ministarstva za omladinu, sport i Olimpijskog komiteta Srbije, naš sport i sportisti ne bi opstali, jer ipak putovati na svakih 2-3 nedelje u drugu zemlju na turnire, plaćati smeštaj, kotizacije, avione, stvarno nije mala stvar, pogotovo za ljude koji dolaze isto tako iz unutrašnjosti, isto tako i za nas iz Beograda. Ipak, kao što ste čuli u poslednje vreme, nagrade koje se isplaćaju u roku od 5 dana, mislim da je to do sada bilo nezapamćeno. Ipak druge zemlje koje su ugledale na nas i uvele nagrade i nacionalna priznanja po ugledu na našu zemlju. Ipak, stipendije koje dobijamo, ja ne mogu da ne budem zadovoljna, jer ipak, naravno, uvek može bolje, uvek mogu da dođu neki sponzori koji će stati iza mene i iza mog kluba, ali ipak, kako je trenutno situacija u našoj zemlji, ne mogu da budem nezahvalna. Aco, mi smo videli kakva je situacija u reprezentativnom sportu, dakle na koji način država staje iza naših reprezentacija. Kakva je situacija u klubskom sportu? Da li je to pravi problem srpskog sporta u kojem je, svi se slažu, generalno teška situacija? Ponovo mogu da govorim na osnovu onoga što vidim. Nisam deo toga kao sportista, pa opet uz tu ogradu. Znate šta, kada pogledate, pa kada vidite da na jednoj fudbalskoj utakmici prve ligi imate 500 ljudi, kada pogledate, na primjer, neku vaterpolu utakmicu, pa vidite da ima, na primjer, 50 ljudi, mislim da je to, da to jeste problem. Mi nemamo više onoliko dobra i kvalitetna ligaška takmičenja kakva smo imali ranije. To jeste na neki način normalno, ali mislim da bi tu trebalo tražiti neki problem. Dakle, naš problem može da se stavi u više segmenata. Jedan jeste reprezentativni sport, drugi jeste klubski sport. I mislim da tu postoji problem kako rešiti te nevolje sa kojima se susreću ti mnogi klubovi. S jedne strane... Kad kažete nevolje, misli se na novac. Pa znate šta, ja mislim, ili... ok, ja kad pričam, svi misle da je novac ključ, ali po mom mišljenju nije novac jedini, nije novac osnovni problem. Po mom mišljenju, sport čine talenat, organizacija i pod tom organizacijom podrazumijem trener. Znači, mislim da su to dve stvari koje daju talente i koje izbacuju te sportiste. Talente imamo. Imamo odlične trenere. Organizacija, videli smo u ovom slučaju da se u tome može napraviti podvig. Ali kažu, novac, dugovi naših velikih, nekada čuvenih, uspešnih klubova, pogotovo kada je reč o fudbalu i kada je reč o košarci. Znate kažu, šta, za dugove morate da pitate te ljude koji su ih pravili. Očigledno je da postoje i to je izuzetan problem. I mislim da je to jedna od osnovnih prepreka sa kojim se suočavaju klubovi u nekom razmišljanju o privatizaciji. Znam da postoji ta ideja, ali već ste čuli da neki od ljudi koji bi trebalo time da se bave i koji o tome razmišljaju, u ovom trenutku nemaju idealno rešenje. Dakle, znate šta, sve to super, ovo jeste, stvarno naš sport jeste, možda mi dajemo više nego što možemo kao zemlja. Mislim, ti rezultati, počeš od toga da ste svetski prvak u fudbalu, da imate olimpijskog šampiona u tekvondou, da ste imali svetsku prvakinju u plivanju, da, na primjer, istorija plivanja naša, mislim, možda zvuči malo smešno, ali ja jedino koga znam da je ovde rođen i da je napravio neki rezultat pre Nađe Higel, to je Johnny Weissmuller koji je rođen negde u Banatu. Ali, znači, to je istorija i mi iz toga izvlačimo taj rezultat. Razumete, to je fenomenalno. Ali ne mogu, ja mislim da, ja ne mogu nikog da sad slažem i da kažem kako je sve super. Mislim da naš klubski sport ima problem. Mi ne možemo više na klubskom sportu, osim možda u vaterpolu, da se takmičimo za neku titulu. Imate devojke iz Vizure koje naprave izuzetan podvig i pobede najbolju ekipu. Ali to je jedna stvar. Mi ne možemo da uzmemo titulu evropsku u rukometu, u, ne znam, odbojci. U fudbalu neću da pričam. Ako uđemo u neko evrotakmičenje, to je izuzetan rezultat. Sad, spomenuta je privatizacija klubova. Zbog čega proces koji se najavljuje 15 godina barem ne može država da ga realizuje? Zbog čega ne može da se privatizuje fudbalski, odnosno košarkaški klub, ni Zvezda, ni Partizan? Šta je tu ključni problem?
Pa ne smemo da gledamo privatizaciju ili svojsku transformaciju ili profesionalizaciju. Mislim, jako je prvo struktura klubova naših je jako kompleksna. To su udruženja građana? Neka jesu udruženja građana, dobro, neka nisu. Treba vidjeti šta je de facto unutra u klubovima, šta je čije. Treba se napraviti jedna detaljna procena. Zašto? A to su klubovi koji, oprostite gospodine Udovičiću, duguju desetine miliona evra, ali očekuju pomoć od države. Oni su, kažemo, mi lajca svačiji i ničiji. Mislite li da u vreme vašeg mandata, hajde idu i sledeći izbori, da ste učinili dovoljno da se taj proces otkoči? Ako je zakočen, koga koči, moram da vas pitam odmah. Pa ne mislim da je zakočen. Mislim da ste i postavili pitanje i u jednom delu odgovorili na pitanje. To je izuzetno kompleksna situacija. Jako je zamršena i period kada smo trebali da uđemo u proces privatizacije pre 25 godina nije ušao, tadašnja Jugoslavija nije ušla zbog sticaja okolnosti u isti proces. Jer imao sam priliku kao ministar na početku svog mandata da proputujem Evropom u 12 zemalja lično, da razgovaram sa ministrima, pa i sa ministrima u vreme u kome su oni bili kada se sprovodio proces privatizacije, transformacije, jedan vid profesionalizacije. Opet ponavljam, svaka zemlja je imala jedan određeni vid promene svojine u klubovima i zadatak Ministarstva omladine i sporta je da zaštiti sport. Jer ako uđete u jednom trenutku u privatizaciju, sport ne sme da stane. A na početku ste postavili pitanje fudbalski i košarkaški klubovi. Sport nije fudbal i košarka. Da, ali ako premijer kaže pred novu godinu, ako on kaže ja ne znam kako da privatizujem fudbalske i košarkaške klubove. Ko zna, evo biće premijer. Šta je tu takav problem? Kao što sam rekao, toliko je kompleksna situacija jer nije samo fudbal i košarka. Sport je i onaj mali klub u nekom selu, u nekom malom gradu. I ono što sam ja zatekao u ministarstvu, našao sam u zakonskom rešenju jedno rešenje privatizacije. I samim zakonom je bilo propisano da svi klubovi moraju da dostave evidencijone prijave. U tom trenutku zatekao sam samo 3000 evidencijnih prijava od 12000 klubova. Imali smo ozbiljne napore i zadatak da prikupimo sve evidencijone prijave svih klubova da bismo mi videli u suštini šta klubovi posjeduju, šta je unutra, duboko u klubovima. Kada uzmete najkompleksnija, to su Zvezda i Partizan sigurno, fudbalski klubovi pa i košarkaški malo manje kompleksni, i kada neko kaže da mi smo čisto udruženje građana, pa nećemo se svi zajedno složiti i stati na istu stranu da je to istina. Mislite li da je u interesu nekih interesnih grupa da situacija ostane ovakva kakva jeste? Ne, kada je reč o profesionalnom sportu, apsolutno mislim da sport mora, opet ponavljam, profesionalni sport, da mora da doživi promenu de facto svojine ili da promeni način funkcionisanja i da pređu jedan drugačiji profesionalno funkcionisanje, jer ovako više ne može. Pogotovo što svetski trendovi, i mislim da Aca tu može i više da priča, su skroz drugačiji. Kada pričamo o dugovima, tačne podatke Aca sigurno ima koliko Real Madrid duguje u ovom trenutku i koje je zaduženje jednog Real Madrida na koji se pozivamo. Ili Barcelone, ili Bajerna, jer meni kada su dolazili za stol i kada smo pričali o privatizaciji ili rešenjama privatizacije, pozivali su se upravo na te klubove. Pa onda kada vidimo koja su njihova zaduženja ili kako one funkcionišu... Država pomaže te klubove u inostranstvu? Pa u ovim slučaju, mislim, to jeste isto. Oni su stvarno zaduženi. Dobro. Mislim, ja ne mogu da sporim. Ali ti klubovi imaju godišnji obrt od, ne znam, nekoliko stotina miliona evra. Dakle, situacija nije ista kao kod nas. Ne može se baš porediti. Mislim, ne može u tom smislu. Pa podelite ministar, sa 10 sa 100 pa dođete na... Ministar jeste u pravu u tom smislu da, na primjer, ti klubovi stvarno duguju izuzetan novac. Ali ti klubovi, mislim da kroz taj sistem koji imaju, oni mogu da funkcionišu. Naši klubovi ne mogu da funkcionišu s ovim gubicima. Mislim, vi vidite u novinama danas, juče, prekjuče, prethodnih mesec dana, pa čak i nekoliko godina nazad, da klubovi jako teško da opstanu. Ovi klubovi u tim uslovima mogu da opstaju. Kažu poznavalci da se upravo u tim sportovima vrti najveći novac. Da su tu upravo sportisti najplaćeniji. Mislim da tu nije potrebno da budete poznavalac. Nije potrebno da budete poznavalac da znate da se u fudbalu okreće najveći novac. I kako je onda moguće da klubovi uđu u takve dubioze i još traže da im država pomogne? Da li je to uobičajena situacija u svetu? Da vam kažem,
Vi od mene sada tražite da vam ja kažem ono što svi znaju. Pa ja od vas tražim i da vas pitam zašto se novinari tako malo bave tim stvarima. Pa evo sad ću da vam kažem zašto se novinari bave tim stvarima malo. Bave se zbog toga što postoje neki ljudi koji treba da podnesu dokaze. Znači da kažu, znate šta, ovaj klub duguje toliko i toliko i ti ljudi su krivi. Nemojte da očekujete od mene da ću ja sada da vam kažem ovde neko ime i da izađem slobodno na ulicu, da se uhvatim za šipku u trolejbusu 41 i da mirno idem kući. Neću to da uradim. Mislim, ja mogu da kažem šta mislim da jeste problem. Da je problem u tome što klubovi duguju. Ali nemojte očekujete od mene da vam ja kažem imena. Ja nemam dokaze, nisam finansijska policija, nisam... Imaju ljudi koji se time bave. Da, naravno. Naravno. Ali ko ima koristi da situacija ostane ovakva? Postoje li takve interesne grupe? Da li su to, ima raznih spekulacija, da su to od nekih biznis krugova do političkih partija i upravnih odbora u kojima sede političari? Kao što znate, ako mene pitate, kao što znate, prva stvar kojom sportski novinar ne sme se baviti, to je spekulacija. I ako ostane 3 sekunde do kraja i ako je 5 gola za našu vaterpolo reprezentaciju, on ne sme se baviti spekulacijom. Niti analizom. Analizom naravno treba da se bavi. Ali vam kažem opet, ja neću se baviti spekulacijama. Kome je to u interesu? Mislim da to mogu neki drugi ljudi da vam kažu. Šta vi mislite? Pa ne, moje mišljenje... Vi ste sad u Brazilu, vi možete slobodno da razmišljate. Brazil, ne Brazil, ali mislim da smo ovde u Evropi deo evropskog... Evropske sportske filozofije, gde recimo svi evropski klubovi, ne pričamo sad niti u futbolu, vaterpolu, rukometu, odbojci, košarci, svi oni zajedno u 99% slučajeva ti klubovi završavaju godinu sa debelim minusom. Znači, evropski model sporta ne prihoduje novac, za razliku od američkog. U Americi imamo najbogatiju zemlju na svetu koja može da sebi da priušti klubove koji vrede nekoliko milijardi, mogu da plaćaju igrače desetine, stotine miliona, ali na kraju znaju da će da oni... Na kraju godine je biti u plusu, oni generišu novac. U Evropi je druga situacija, ali to se na neki način rešilo određenim olakšicama sa poreske strane za neke klubove, za sportove, odnosno država na neki način pomaže sportu tako što će imati neke beneficije svako ko ulaže u sport i traže način kako da sport živi. Jer definitivno u Evropi je drugačije nego je konkretno u Americi. Mi smo deo te cele priče. Znamo svi kakva je ekonomska situacija u zemlji, koliko je teško, koliko je za običan čoveka teško, tako i za sportistu. I mislim da cela ta priča oko privatizacije treba da se gleda sa te strane. Jer neko ko ulazi privatno u sport, želi da kupi neki klub, on očekuje i profit i zaradu. Da. Mislim u ovoj situaciji da je to praktično nemoguće. Pred nama su letnje olimpijske igre u Brazilu u avgustu. Da se podsjetimo ko od naših sportista već obezbedi učešće i šta se očekuje. Do sada je 73 takmičara iz Srbije obezbedilo olimpijsku normu. Prema virtualnoj tabeli portala Infostrada, Srbiji se predviđa 7 medalja. Zlato bi trebalo da osvoje po mnogima najbolji sportista planete Novak Đoković, dominantni šampioni sveta Evrope vaterpolisti i rvač Davor Štefanek. Dakle, šta možemo da očekujemo na olimpijadi? Uvek je nacija prepuna očekivanja, Milice. Kako se pripremate i šta očekujete? Pa mislim da i treba da bude prepuno očekivanja, pogotovo zato što je 2015. bila, da kažem, lepo uvertira pred olimpijske igre. Toliko uspeha naših sportista, nema veze da li je to individualno, isto tako i ekipni sport. Mislim da ne može ni da se nabroji šta su sve sportiste Srbije uradili prošle godine. Tako da svi su polako počeli da se spremaju, korak po korak idemo polako prema Riju. Avgust će brzo da dođe, ja sam počela od januara sada se spremam. Naravno, bit će tu pripreme u zemlji, van zemlje, isto tako i test turniri, evropsko prvenstvo, ali isto tako mislim i za sve sportiste da se polako već hvata euforija, da svima u mislima olimpijske igre i njihov nastup, naravno. Šta ste sebi, ako ste zacrtali kao minimum? Ne mogu da vam pričam o... Zlata od pre 4 godine. O minimum i maksimum. Ipak to je bilo pre 4 godine. Od stare slave se ne živi. Ono što smo mi kao tim uradili je nešto što je trenutno vrhunac mog života. Ali ipak učešće na drugim olimpijskim igrama, naravno, moje privatne očekivanja su visoke, jer trenutno vidim po olimpijskim rang listama i gledam svoj kvalitet. Znam šta ja hoću i u kom momentu to hoću da uradim. Nadam se da će tako biti. Čitam u nekim tabloidima da su se neke vaše konkurentkinje naoštrile da vam uzvrate poraz od pre 4 godine. Šta vi o tome mislite? Ali taj tekst malo nije istin, pošto to da je jedna druga devojka koja nije u A-timu reprezentacije Velike Britanije, već je jedna Bjanka koja je aktualna svetska i evropska šampionka, jedna od najvećih rivalki koja će biti u Riju.
tako da ima greša. Slobodane, vi ćete igrati za reprezentaciju Brazila. Branit ćete. Ko će tu biti najveća konkurencija? Mi smo sami sebi konkurencije. Kad kažete mi... Da, pa evo sad pričamo o Brazilu. Pošto će najverovatnije tako će biti kao što ste već rekli, to još uvijek nije potvrđeno, čeka se određena dozvola od strane FINE. Brazil nema dugu tradiciju vaterpola kao što ima naša zemlja, međutim, to je bio jedan od razloga zašto sam im prihvatio poziv od strane Brazilske federacije da im na neki način pomognem na ovim olimpijskim igrama i da pokušamo da taj brazilski vaterpolo dignemo za jednu ili eventualno dve stepenice. Mislim da je velika stvar za svetski vaterpolo da se pojavi još jedna reprezentacija na sceni, pogotovo kada je u pitanju peta po veličini i peta zemlja po broju stanovnika, Brazil sa svojih 200 i kusur miliona. Na kraju mislim da je to negde i moja dužnost posle 26 godina provedenih u vaterpolu. Ovo je jedan lep način da pokušam da se odužim vaterpolu za sve ono što sam dobio u životu, a mislim da mu praktično dugujem sve. Mogu misliti, posebno ako bude duela Srbija-Brazil. Ja stvarno ne bih voleo, što nismo u istoj kategoriji. Srbija, opet vraćamo se na onu istu priču, ponovljenu da spadamo u grupu samih favorita, ali ja ne bih volio da bar neko vreme da pustimo momke, da im to ne spominjemo, neko odmore, recimo mjesec, dva dana, neko uživaju u ovom evropskom zlatu, a onda kad krenu pripreme za same olimpijske igre, onda eto, možda ih malo pritisnuti, ali oni su vrlo svesni toga šta se od njih očekuje i na kraju koji je njihov kvalitet i koji su njihovi dometi. Ali moram vas pitati kao našeg bivšeg reprezentativca, olimpijsko zlato jedino što nedostaje našoj reprezentaciji. Pročitala sam, mi smo pobedili još od Seula 88. godine. Jeste. I sad već se mogu pročitati zvanične izjave, kako se svi nadamo kruni ove generacije u Riju, da se zlato već naslućuje, ono je na vidiku. Je to pritisak veliki? Pritisak, jer to je evo, priča koja se ponavlja već, ja mislim, šest olimpijske igre od Atlante 96. pa preko Sidneja, Atine, Pekinga, Londona. Evo sad se nalazimo pred Rijom. Priča je opet ista. I svaki put mislimo, e, sad je taj moment i nadam se da ćemo, evo, konačno i cuga sedmi put da pogodimo u toj konstataciji. Šalim se, smatram ono što je Vanja već rekao na početku emisije, da je ovo možda najbolje naša generacija do sada i što se tiče pojedinaca, što se tiče ekipe, funkcionisanja na relaciji trener-ekipa. Mislim da je u Savezu prilično dobra situacija. Nadam se da će ovo evropsko prvenstvo u mnogim stvarima da pomogne i na kraju, eto, tamo 21. augusta, kada se sve završi, konačno to olimpijsko zlato biti u našim rukama. Šta vi očekujete od reprezentacije vaterpolo? Poznajete momke, sa nekima ste igrali. Evo, prošli smo i ovaj veliki uspeh. Pa malo pre dok smo gledali snimak finala u Promilice u Londonu, iskomentarisali smo da je izjava bila reprezentacije Srbije, da nam je ona dala postrek i snagu za utakmicu za treće mesto protiv Crne Gore kada smo osvojili bronzu i da su neki momci plakali dok su slušali himnu Bože pravde u olimpijskom selu. A i devojke. Ja kažem, to je bilo u našoj sobi, tako da to je bio stvarno komentar i posle utakmice nema ni jednog vaterpolista koji se Milici lično nije zahvalio na toj dodatnoj energiji. Ali pritisak je nešto što srpski sportisti polako počinju da žive sa tim. I broj medalja koji se osvaja, nameće i dodatni pritisak i odgovornost svakog sportiste da mora da počne da živi sa tim pritiskom i da mu to bude sastavni deo priprema za svako naredno takmičenje. Kad pogledate, od 2000 do danas, u poslednje dve godine, Srbija je osvojila 1/3 od ukupnog broja medalja. Prošle godine 30, pre toga 26 od ukupnih 164 medalje. I samim tim mnogo su veće očekivanja nego što su ranije, ne samo za vaterpolo, već i za ostale sportove. Znate, sad kada se spomene Novak Đoković, odmah pomislite na zlatnu olimpijsku medalju. Kada spomenete kajak, očekujete dve medalje. A do sada kajak nije ni postaje u planovima. Streljaštvo koje standardno je nas naviklo ili se smatra kao normalnim da će da nas obraduje sa dve medalje, da budem skroman. Veslanje, plivanje, da se niko ne uvredi, tekvando i svi ostali sportovi, pa čak rvanje, pa i judo, to su sportovi koji su napravili jedan određen iskorak u prethodnih dve, tri godine od kojih se sada očekuje rezultati koji imaju na sebi jedan pritisak koji moram reći da je sa razlogom.
Aco, na nekim svetskim sportskim sajtovima već se licitira Srbija, 7 medalja od tih 7, ne znam koliko zlatnih. Gde imamo najveće šanse? Čitao veče mene pitate, ja licitiram, spekulišem i tako dalje, da pravim neke analize. Da, analizirate. Da. Pa znate šta, evo Vanja je pomenuo, neke, mislim da odbojkašice isto imaju dobru šansu. I košarkašice. I košarkašice takođe, zato što su uzimali medalje prošle godine. Meni je, jako bih voleo da košarkaši se plasiraju na olimpijske igre. Mislim da tu ima još nekoliko sportista koji bi mogli da iznenade. Vidim da se govori o tih nekih 5 do 7 medalja. Po mom mišljenju, sve ono preko onoga što je urađeno u Londonu je ogroman uspeh. A od koga se očekivalo da ode u Brazil, a nije otišao? Ima tu nekih iznenađenja? Pa, mislim, ja sam se nadao da će odbojkaši otići u Brazil. To je, na primjer, meni baš krivo. Mislim da bi oni mogli da naprave ogroman rezultat. Eto, to je, na primjer, za mene u ovom trenutku nešto ono što sam mislio, nadao se i da tu je neko iznenađenje za mene bilo. Nastavit ćemo za koji minut. Dobrodošli natrag, razgovaramo o srpskom sportu, o predstojećoj olimpijadi. Kako sarađujete sa Olimpijskim komitetom? Pa moram reći da je saradnja izuzetna i da upravo Olimpijski komitet jeste jedan od naših najvećih partnera. Kada smo pričali sada pre reklama o olimpijskim igrama i kada je sama Milica spomenula njihove pripreme, ono što je veliki pomak i što je činjenično stanje jeste da smo promenili način razmišljanja i da je za Republiku, isto kao i za sportiste, pripreme su već počele i one traju. I po prvi put je Republika uplatila sredstva u januaru. Dešavalo se da se sredstva uplaćuju u maju. I meni su dolazili savezi da prigovaraju ili da se žale da ne mogu da izdrže prvih 5 meseci i da su to upravo oni meseci kada se najviše trenira, kada su oni najviše na putu i kada su im sredstva najpotrebnija. I mi imamo 15. januara uplaćena sredstva za svih 14 olimpijskih sportova koji su se plasirali na olimpijske igre, tako da ni Milica ni bilo koji drugi sportista ne treba da razmišlja o samim pripremama. A o motivaciji samih olimpijaca mislim da je značajno napomenuti da, kao što sam rekao, nemamo ni dana kašnjenja sa isplatom, a to je, evo, Slobodan Soro je dobitnik nacionalnog priznanja, što je među jedinstvenim situacijama u Evropi i sredstva koje se dobijaju, a kasnilo se i po 3-4 meseca. Ali ono što je mnogo bitnije u ovom trenutku jeste da želimo da povećamo svotu nacionalnog priznanja i da želimo dodatno da motivišemo naše sportiste da upravo pokažemo značaj za Republiku Srbiju osvajanje olimpijskih igre. Za ovu saradnju sa Olimpijskim komitetom, da li ste na istom poslu, u kojoj meri, s obzirom na moment da u prethodnom periodu sa predsednikom Međunarodnog olimpijskog komiteta, odnosno niste primili predsednika Međunarodnog komiteta, Olimpijskog komiteta koji je dolazio zajedno sa gospodinom Divcem, nije ni bilo planirano da primo. Promenio je, čini mi se, bilo najavljeno. Raspored je promenio sam gospodin Bach, predsjednik Međunarodnog olimpijskog komiteta, jer je ranije putovao na sljedeću destinaciju. Trebali smo da primo, ali zbog njihove promjene rasporeda je odlučeno, to jest otkazan je sastanak. Dakle, svi ste na istom poslu. Apsolutno. Pa ja sam rekao da sam danas sedeo sa Olimpijskim komitetom i upravo pričao o razvojnim programima, jer u sredstvima koje Republika prebacila za pripreme sportista, mi smo u potpunosti spremili sredstva ili ćemo prebaciti u toku godine sredstva za put naših olimpijaca. De facto ne treba nijedan savez da razmišlja da li će na koji način Milica Mandić da otputuje na olimpijske igre. Put, smeštaj, to iziskuje ogromna novac. To je 150 miliona dinara u ovom trenutku za sve sportiste koji će da predstavljaju Srbiju. Pričamo o maksimum, bit će malo manje zbog kvota koje će se izboriti. I onda Republika preko Olimpijskog komiteta prebacuje određena sredstva. I upravo zato što jesmo partneri i zato što ja vam mogu reći u dinar koji kakav program ima Milica upravo sa Olimpijskim komitetom, gde je bila sve prošle godine, gde će ići ove godine, kako će da putuje, gde će da spava, šta će da jede. To ranije se nije dešavalo. To je jako važno. I upravo kraj emisije da zaključimo koji su ključni izazovi za srpski sport. Evo, za vaterpolo pa i za sport. Da, sigurno je da ono što je najvažnije,
AC je spominjao klubove, situaciju klubovima, ali ja mislim da je najvažnije dovesti decu i naterati na neki način decu da se bave sportom. To je ono što je najvažnije. Deca više ne igraju se na ulici kao ranije, bave se nekim drugim stvarima, vremena su se promenila. I ono što je po meni, osim toga, izuzetno bitno, to je da više nemamo sport koji je besplatan za decu. Nekada, evo ja kada sam počeo treniram, verovatno i Vanja, nisam plaćao članarinu za bavljanje vaterpolom. Takva je bila situacija u drugim sportima. Međutim, danas porodice treba da izdvajaju za naše uslove ogromna novčana sredstva da bi se dete ili možda dva ili tri deteta bavila sportom. I po meni je to nešto što bi trebalo da se promeni. Da se nađe neki model kako će sport ponovo biti besplatan i dostupan svima, da neće biti samo privilegija, da kažem, bogatijeg dela naše populacije. Je li to jedna od ključnih stvari? Pa upravo očekujemo... Imali vaterpolisti u Partizanu, recimo u vašem klubu, znam da izdvajaju i za putovanje i za pripreme zaista velike sume. Upravo i u roku od dve nedelje očekujem da ćemo ući sa predlogom novog zakona u Skupštinu. Mnoga zakonska rešenja se bave upravo tim pitanjem od koliko sredstava, da, pošto spomenuli situaciju u klubovima, mislim da je velika stvar da samo 20% sredstava može da dobije jedan klub na lokalu. Dešavalo se da povuče 90% sredstava, pa onda svi, da nazovemo, manji klubovi nisu mogli da dobijaju sredstva. I onda su na naplatom velikih članarina pokušavali da nadomeste sva sredstva koje su im falile. Mislim da je velika stvar što deca od 6 do 14 godina neće plaćati lekarski pregled, što će biti apsolutno besplatan, koji je obavezan na svakih 6 meseci. Visina članarine koja neće smeti da pređe 10% za maloletne sportiste. Tako mnoga zakonska rešenja koja su uvršćena u predlog zakona, nadam se da će u potpunosti takav izaći sa tim predlozima i da će narodni poslanici prepoznati značaj upravo tih normi da bismo oslobodili namet građana Republike Srbije, budžeta svake familije. U pravu ste, roditelj za dvoje, troje dece, pa i za jedno, dok plati članarinu, dok plati opremu, dok plati put, dok plati sve one dažbine koje ranije, i nije tajna, i ja u Partizanu kao i Soro nismo plaćali članarinu, i u mnogim drugim klubovima se ranije nije plaćao članarina. I težnja jeste upravo da se ide na smanjenje članarine, da članarina ne bude jedini i osnovni cilj prihodovanja svakog kluba. Da. Koji su ključni izazovi za sport u narednom periodu? Šta je ono što država i društvo moraju da reše? Ali i klubovi i sportisti možda? Društvo, malo šira tema. Dakle, po mom mišljenju, vratiti ljude da gledaju utakmice na tribine, ne pričam samo o fudbalu, decentralizovati sport, vratiti sport klubski u manje sredine gde je očigledno veća posećenost, napraviti muzej sporta, o čemu smo već razgovarali ministar i ja svojevremeno, napraviti odgovornost ko je kriv i čije je dužnost da dobro barata novcem, stvoriti uslove da novinari mogu slobodno da se bave tom vrstom analize, da bih ja mogao da vam kažem po imence ko je i šta kriv, ali mislim da se to zna. I još jedna stvar za koju mislim jako da je bitna, iako sam ovde nabacivao, pokušao sam da kažem ono što drugi nisu, treneri. Mislim da je jako važno da vodimo računa o trenerima kod nas. Imamo dvojicu ljudi u ovom trenutku koji su verovatno genijalni u tom poslu koji se bave, kada već pričamo o vaterpolu, da ne pominjem Gorana Obradovića, Rifata Zilkića, Sebastijana Higla, Dragana Jovića. Imamo u vaterpolu Dejana Savića i Vladu Vujasinovića koji su verovatno, kažem vam, genijalni u tome. Milice? Pa ja gledam iz tog nekog svog ugla. Ja sam i dalje sportista i stvarno što se tiče uslova za rad i ostalih uslova trenerima sa kojim ja sarađujem ne mogu da kažem ništa loše, pogotovo meni je najveći izazov ove godine kao i drugim sportistima olimpijske igre i najveća motivacija su mi sportisti, ja, na primjer Novak Đoković koji je sada na Australijan Openu i ostali sportisti koji redovno osvajaju medalje, tako da ja sam malo iz drugog ugla to pogledala jer ne mogu ja da vam pričam o suštinama problema koje ima i ministarstvo i olimpijski komitet. Hvala vam lepo što ste bili moji gosti. Ona ne treba ni da razmišlja o tome, mi razmišljamo o tome. Ona treba da radi svoj posao i mi ćemo biti srećni navijati za nju, navijati i za vas. Hvala vam na gledanju. Želim vam svima puno uspeha. Laku noć. Hvala.